Živela Srbija! Ne, upravo ti je slika ovog lepog čovjeka, je ga treba slika. Da, stavimo na internet, možete se javiti, je to skazdarice neke, je li je. Prezak ovo je prvog što mu raste i nosa, je li je to. Lažeš tvojim slatkim jezikom, kurve svetice. Jebe. Klasić, klasić. Nije bitan. Neki nam je bitan peca. Stavim međeno sve mednije kobno. Ko što niko nikog lagao nije. Postoji milion načina da te ostavim. Ali ne postoji nijedan da ne preboli. Ja sam srcem za tvoje žličko. Ja sam ludak od matka.